Yeah! I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite u naslov, došlo je vreme da kupim novi telefon. I danas će mi sestra reći koji telefon ja da kupim. Izvolite, kaži ljudima koji telefon da kupim. Ja bih ti preporučila Vico Leni 3. A ne, skupljio sam par za Samsung A71. Neću Vico. U stvari, ja i ne znam ko je taj telefon. Sad ćemo proveriti. Kako si rekla se zove? Vico Leni 3. I evo ljudi, tako izgleda taj telefon. Što je najgori telefon. Ja stvarno nisam ni čuo za njega. Ljudi, idem sada kupim telefon pa vam se javljam kad završim kupovinu. I evo ljudi, otišao sam u prodavnicu i kupio sam telefon. Pakovanje ovog telefona izgleda ovako. Sada ćemo ga otvoriti. Šta je ovo? Ovo garanti list. I evo ga telefon. Sad ćemo vidjeti telefon kakav je. Čudi mi zašto nema ko na iPhone ono što imamo. Od opreme dobijete, ne znam šta je ovo. Ovo je... Ovo su neki nastavci za kartice. To nam treba. Dobijete slušalice. Kabel, USB kabel i... punjač od 15 V. Sada čekamo da se ovaj telefon upali, ja vam se javljam kada se telefon upali. I evo ljudi, telefon se pokrenuo. On tako izgleda kada se prvi put upali, samo da kamera zoomira. Nešto ne radi fokus na ovoj kameri. Ali telefon ovako izgleda. Sve što mogu da vam kažem o ovom telefonu jeste da je prednja kamera 5 megapiksela, zadnja 8 megapiksela, ima 16 GB internet memorije sa microSD, može do 64 GB. Telefon je po meni... Telefon nije za... mlađu generaciju, malo je spor. Pišite u komentarima ovaj telefon da poklonim nekom čoveku ili nekom detetu na ulici i uradit ću jednu recenziju ovog telefona. Da nemojte da mislite ovo nije plaćen video. Ja sam kupio telefon, nije mi ga niko dao. Recenziju i poklonit ću nekom. Pozdrav do sledećeg videa.